Pa evo tu mi kuća ovdje je moja, velika. Tu komšiluk. Rade. Jutros ovaj moj šurak. Jutros ovaj moj šurak tu onak kosio u travu tu malo. Kosio tu ovaj šurak moj malo travu pored ograde. Da. Ja sam evo ovdje. Tu mi kuća preko potoka. Jedno po jedno radimo, ne može sve ni odjedanput da se sređuje po kuće. Jedno po jedno. Dvorište se čisti polako, što može. Koliko može se može. Malo radimo tu. Šta da mu radiš? Evo tu sam ja. Živim. Od 4-5 godine sam ja ovdje. Od 4-5 godine sam ja ovdje. Od malena. Tamo šuma, potoci, tamo ima drveta, ima svašta. Da, da. Tu smo mi. Tu ovaj, počeli smo da pravimo ovaj plastenik. Ovdje. Sad treba da uzemo jedan najlon. Da uzemo, da pokrijemo i da sadimo. Kad bude bilo sad paradajz, krasac i papriku, sve što treba tu onako u baštu. Ovako ovdje radimo. Sve. I rašišajemo pomalo tu po dvorištu. Što... Tamo šupa, tamo mi prikolica. Traktor mi nije mi tu, kod, u prošinac kod Ujke. Tamo mi stoji traktor Rakovica. I ovaj dan, jutro smo išli, došao mi Ujka, bili smo da oremo gore u njivu. Malo ja, malo on, orali smo. I ovaj šurak mi pomogu i on orao malo s Rakovicu. Tu mi stoji prikolica, plug mi tu po šup, po senja, po šupu ovdje. Ovdje imam neki džumbus ovaj, ovamo. Jedno po jedno se sređuje, ne može sve ni od jedan put. Tu smo kopali neku jamu ovdje, pa treba se... tu smo kopali jednu jamu, pa tu treba da se udari betonska ploča. Jedna se uradi tu onak. Ne može sve od jedan put, jedno po jedno, polako se radi. I gori imam jednu baštu, isto. Isto se radi. Ovaj olup mi je odpao od zgore, to je jedan kad imam vrijeme da ga uradim. Jebem ti i oluk. Da, ovo velika kuća. Imam bebu malu. Možda vidimo bebu. Ajde, izvedimo malo bebu. Dezi, bebo. Kaži. Kaži nešto, ajde. Evo moja beba. Dete. Sad će da napuni dvije godine. Devojčica Kristina. Se zove Kiki, Kristina, hej, bebo. Ajde, maši tete tamo, ajde. Kaži nešto, pričaj, ajde. Kristina, pričaj. Kaži čao,